Pozdrav Daro, stigo je vaš naštipak. Kako ste mi danas, a? Šefe, pravi ste mačormen. Zavela, lijepa sekretarica, smije se i gleda me, do zore bi igrala. Ju, šef, pa nemojte tako da prdite u kancelariju. Idite u odeljenje za prdenje. Evo, odmah ću. Izvini. Evo, mene je došao ja. Pa vi li ste mokrili? Ja rekao će prdnete, a vi se pomokrili. Ma što je vas briga? Šta sam ja radio u WC-u? Jel vas to nešto briga, a? Što sam pustio suzu? Jel vas to zanima? Pa ne, vidim, zakopčavate šlic. Znači niste? Šta znači niste? Pa niste. Pa nisam. I šta sad? Pa ništa, ja onako. Nego, jeste sredili onu dokumentaciju? Nisam još stigla, uradit ću. Sutra do 2, molim te, da budu na mom stolu. Obećaj mi čvrsto. Šta? Da ćeš mi staviti. Molim? Taj predmet. Obećaj da ćeš mi ga staviti sa strane. Čvrsto, please. Ti polud danas, šefe, šta ti je? Meni šta je? Pa šta je tebi? Pa vidi kako si sročila ovaj tekst. Kako to sutra ljudima da predamo? Ima da nam se smiju. Ne kaže se sport u školu, nego sport u školi, valjda. Pa to je akcija, da se vrati sport u školu, zato tako piše. Ja mislio da je sport u školama. Dobro. Onda u redu, Darice. Mislim, šefe, da bi to trebalo da uradimo u duetu, onako duetalno. Kako? Lepše ćemo ga sročiti, šta kažete? Daro, dušo, ne možemo tako da se pitamo sad šta kažete. Naša firma nije KKO. Kako? To je skraćenica od ko kako hoće, KKO. Mi smo ipak jedna ozbiljna agencija protiv ludila, protiv svog ludila. Daro, šta se to osjećao kod vas? Možda moje patikice. Izašle mi neke gljivice od njih pa smrduckam. A tek nedelja dana kako sam ih kupila, baš me fino zavrnuli. Princu Valijant, a? Ma da poludiš. Morala sam da podnesem gljivičnu prijavu protiv proizvođača. Dobio sam ospe od... Šefe, pa vi mene uopšte ne slušate. Šefe, prestanite da me štipate. Izlaze mi crveni pečati od vašeg štipanja. Preuzimam ja odgovornost. Regulisat ću vam te pečate do ponedeljka, najkasnije, obećavam. Ako vas ne mrzi, pošaljite mi faksom. Gde će te pečati, gde se nalaze, u kojoj regiji... Šefe, prestanite! Pa prestani blesom! Vidjet će mi muž pečate, ubiće i tebe i mene. Dobio sam ospe od tripova. Moram da idem, vidimo se kasnije, čao. Važi šefe, čao. Dobio sam ospe od tripova.